poraz od Dinamika, tvoj komentar? Tiče pre svega čovjekske ekipe Dinamika na zasluženoj pobedi. Mislim da je očigledno na terenu bila razlika u kvalitetu između ove dve ekipe, što smo ja sam to i najavljivao u najavi utakmice. Jednostavno ekipa Dinamika je mnogo bliža ABA ligašima nego što pripada nivou KLS ligaša. Ono što trebaš da se nadaš protiv njih to je da nemaju dobar dan, a s druge strane trebaš da očekuješ, to jest ne da očekuješ, nego treba da ispuniš sve zahteve koje igra nalaže, a to je pre svega vrhunska energija, požrtvovanje, izuzetna koncentracija, sportska inteligencija u igri, sve ono što mi danas, nažalost, na terenu nismo imali. Jedino što smo u prvoj četvrtini, eto kažem, na osnovu nekog sasvim solidnog napada imali određenu prednost, ali ja sam rekao igračima već na kraju prve četvrtine da nismo imali tako solidan napad, da bi već bilo u prvoj četvrtini 10-ak razlike za Dinamike, jer mi u odbrani bukvalno nijednu situaciju iz pripremne utakmice nismo prepoznali. Koji je razlog za to, ne znam. Ako treba da neko preuzme odgovornost za to sam sigurno ja, jer ja radim s ovom ekipom, ali kažem, poraz kao poraz uopšte nije čudan i nije bolan, jer kažem, ekipa Dinamika je ekipa koja će igrati značajnu ulogu u Superligi, ali je prosto nevjerovatno da danas se dešavaju, ovo nije prva utakmica gdje nam se dešavaju ovakve stvari, da jednostavno ne znamo šta radimo na terenu i koji su zahtjevi u igri, i to je sigurno povezano i sa nivom obučenosti pojedinih igrača, i to nam pravi veliki problem. Znači, dok igramo s ekipama koje su naše kvaliteta ili za nijansu slabije, mi igramo dobro, možemo da funkcionišemo. Čim naletimo na tim koji zna da igra, koji ima određeni kvalitet, mi jednostavno, baš zahvaljujući tim stvarima koje sam rekao, ne možemo jednostavno da igramo kvalitetno u kontinuitetu, i to nam predstavlja problem. Očekuje nas teška utakmica u Nišu, iako na tabeli to izgleda jako čudno ovo što kažem, jer Konstantin ima jednu pobedu, ali oni su od dosadašnjih 8 utakmica ili 7 koji su igrali kod kuće bukvalno sve izgubili na jednu loptu. Tako da sigurno se ne zavaravamo da će nam biti lako, s druge strane to nam je mnogo važna utakmica da bismo se zadržali u nekom središnjem i gornjem delu tabele. Mislim da pričati o nekim, vidim da pojedini ljudi razmišljaju o nekim višim ambicijama Superligi, jednostavno u ovom trenutku ima mnogo kvalitetnih ekipa nego što smo mi, i imamo jako loš skor sa ekipama koje se bore za to četvrto mesto, na sve to je jako težak raspored, tako da mislim, pogotovo ne sa ovakvom igrom, mislim da realno nemamo nikakve šanse za to, ali kažem, borit ćemo se da ostvarimo što bolji rezultat i da pokušamo da dođemo do određenog nivoa igre koji nas je krasio sredinom prvog dela prvenstva. Toliko, još jednom čestitam ekipi Dinamika za završenu pobedu. Pitanje?